Sreda je svake dečije nedelje dan za dobrotu. Uz želje da što pre ozdrave i s ciljem da im ulepšaju dane provedene u bolnici, za decu koja su trenutno na lečenju u ovoj ustanovi pokloni od lokalne samouprave, dece iz vrtića i udruženja Prijatelji dece. Danas smo ovde u poseti deci na dečijem odeljenju. Bogu hvala, mali je broj dece trenutno na odeljenju. Došli smo svakako da posetimo kako decu, tako i zaposlene ovde u bolnici, da im pokažemo da mislimo na njih i u ovoj nedelji, kao i svaki dan u toku godine. Deca iz vrtića, takođe i zaposleni, želeli bi da uruče poklone koji sadrže materijal za rad sa decom, znači slikovnice i sve ono što je prigodno za rad vaspitača sa decom na bolničkom lečenju. Bojice, flomastere, hamere, papire, jer im je to bilo potrebno. Pokloni i za najmlađe sugrađane. Na odeljenju neonatologije su 4 bebe, kaže direktor bolnice. Na lečenju na dečjem odeljenju trenutno su 2 deteta. Deca se leću u skladu sa savremenim standardima koji važu u ovoj zemlji. Sinhronizacija sa kliničkim centrima je takođe na zavidnom nivou, tako da sve pohvale na račun dečijeg odeljenja. U ovom trenutku imamo dovoljan broj pedijatara da je pokrivenost 24-satna 7 dana u nedelji. Građani Pirota i okoline ne trebaju da brinu što se tiče zdravstvene zaštite dece u hospitalnim uslovima. Zbog zdravstvenih mera predostrožnosti, pokloni su predati u holu bolnice zdravstvenom osoblju. O deci koja su hospitalizovana uz medicinsko osoblje brinu i vaspitači. Pirot je među retkim gradovima koji u sastavu predškolske ustanove ima bolničku grupu koja postoji poslednjih 28 godina. To znači da vaspitač radi sa decom svakodnevno, sa decom koja su na bolničkom lečenju. Bolnička grupa obuhvata uzrast dece od 3 do 10 godina sa kojima se radi u popodnevnim satima, kada deca nemaju neke druge terapije ili intervencije. I tu je vaspitač da naravno pruži podršku deci, da organizuje aktivnosti, da im ulepša dan. Dan za dobrotu tradicija je u sklopu obeležavanja Dečije nedelje koju u Pirotu više od 30 godina uz podršku grada i obrazovnih ustanova realizuje Udruženje Prijatelji dece. To je prilika ne samo da deca se podsete dečijih prava i obaveza kao i odrasli, već i da podstaknemo institucije da rade za dobrobit dece. Za lečenje dece lokalna samouprava u budžetu izdvaja 2 miliona 600.000 dinara. Nedavno je usvojena i nova mera s ovom namenom. Skupština je, ovaj grad Pirota je usvojila odluku o tome da pomognemo sa 8 miliona našim mladim sugrađanima kojima je pomoć trenutno jako potrebna. Tako da ovu dečiju nedelju samo je to obeležavamo ono što svakodnevno radimo i ujedno time naglašavamo koliko je bitno i koliko je Pirot u stvari grad dece i porodice. U sklopu Dečije nedelje brojne aktivnosti u vrtićima i školama, na trgu u centru grada i velika humanitarna akcija za prikupljanje pomoći za lečenje 16-godišnjeg Ognjena Petrovića.